Mama je kucala izveštaj o analizi deteline kada je neočekivano začula škripu vrata, ugledala Šćepanovu glavu i čula isto pitanje. Da li ste prekucali? S nevericom je povisila glas i oštro rekla. Vi ne čujete dobro. Rekla sam po izveštaj dođite sutra. Onda se prekrstila 3 puta dok je Šćepan uvlačio vrat u ramena, netremice gledajući u nju. Potom je nazvala tetku da je se izjavi. Možda se nada da ću njegov predmet završiti preko reda. Direktor mu je rođak. Neće moći. Ne dajem ni 5 para za to. Ima da čeka do sutra. Ti Crnogorci živce mi pokidaše. Ako opet dođe, nema druge. Leteće perje. I bilo je tačno tako. Pred kraj radnog vremena Šćepanova glava je provirila u maminu kancelariju. Ali ovog puta nije stigao da završi rečenicu. Čim je čula, da li ste... Mama je skočila sa stolice, zgrabila najbližu fasciklu i pojurila ka njemu. Šćepan je brzinom antilope jurio niz hodnik, pa krenuo stepenicama na sprat. Vešto, kao kengur, preskakao je po 2 stepenika. Vidno zadihan i znojav, otvorio je vrata laboratorije, uleteo unutra i svom težinom se navalio na njih. 10 uvaženih kolega u belim mantilima sa epruvetama u rukama začuđeno ga je gledalo. Mama je trčala za njim, ali je bila toliko prisebna da ne uđe u laboratoriju. Niko sa sigurnošću ne može da tvrdi šta bi se dogodilo da je mama Šćepana stigla ili da on uopšte ni počeo da beži. Bilo kako bilo, nekoliko narednih mjeseci on nije ulazio u njenu kancelariju, a reputacija muškarca šefa mu je bila ozbiljno poljuljana.